Da li će čokolada u budućnosti postati luksuz ili je možda već i postala? I to sve zbog drastičnog skoka cena glavnog sastojka ovog slatkiša. Kakao je u poslednje dve godine na svetskom nivou poskupeo za 136%. Da li će se ovaj trend i dalje nastaviti i zbog čega je došlo do ovolikog poskupljenja? O tome danas razgovaram sa Nenadom Radulovićem, osnivačem Muzeja čokolade, a od njega ćemo također čuti neke zanimljivosti o samom istorijatu ovog slatkiša, ali tako? Nenade, dobrodošli u 150 minuta. Bolje vas našao. Evo, kako vi komentarišete ove navode o poskupljenju? Znači, koliko je realno kakao poskupeo? On je poskupeo baš toliko koliko ste rekli. 136%. Tako je. To je najveći skok bio u martu. Ono što je neka ekskluziva i lepa vest, što mogu da vam kažem, da je cena u poslednja dva meseca u mirovanju i tako da ima naznaka da se sve to smiruje i dolazi na svoje mesto. E sad, od čega zavisi to? Da li će to biti u balansu, hoće li doći do pojeftinjenja? Do pojeftinjenja naravno neće. Uvijek teško dolazi do pojeftinjenja. Zapravo, šta se desilo? Kakao biljka je na svetskom nivou doživjela sve što može da se desi negativno u jednoj godini, dve. Doživjela je velike suše, pa velike kiše i na kraju bolest crne mahune, koja je bukvalno kao teška bolest, najteža bolest za kakao. Uslovljeno klimatskim promenama. Ako poredimo sa plantažama, jedna od najvećih plantaža se nalazi u Gani, u Africi. E sad, to je malo onako, mi smo se i našalili kad smo rekli šta je sad skuplja, da li je to čokolada ili dijamant. Recimo, to je biljka prosto na koju utiču klimatske promene. Na dijamant ne može ništa u tom kontekstu. Tako je. Kakao je u principu nežna biljka i ona raste baš u tom pojasu da kažem, sa takvom klimom, sa tolikim brojem sunčanih, kišnih dana. Ona gotovo ne može da uspe nigde van tog pojasa i to je njena specifičnost. I čim dođe do malog odstupanja u temperaturi, vlazi i bilo čemu, ona, kod nje se to jako vidi i oseti. Mi smo probali u našem muzeju da uzgajamo. Naravno, nismo uspjeli. Da uzgajate kakao, stvarno? Pa da, uzeli smo, recimo, muzej čokolade u Kelnu, koji je najveći muzej čokolade. Oni su imali stablo kakao i prilagodili su mu sve. Vlažnost, to je znači jedna prostorija bila, vlažnost, temperaturu, tako dalje, tako dalje. I nisu uspjeli da ga odgaje, što se kaže. I dobro, kakve uslovi su potrebni da bi kakao opstao i da bi se proizvodio u meri kao i ranije? Kako su to klimatske promjene uticale na... Pa treba da bude umerena klima, da kažem, bez preteranih temperatura. Problem je isto što kad dođe visoke temperature, dođe talas od 40 dana, temperature preko 40 stepeni, to naravno ne može da izdrži jedna biljka. Tako da njemu trebaju, jednostavno je nežna biljka, ajde klimatski uslovi, ali i ta bolest je uništila rod, bukvalno, u protekle dve godine. Ali kažem, sad se to stabilizuje i ono što bih mogao da kažem, da su proizvođači same čokolade podneli veliki teret da ne bi cene išle u skladu sa skokom na berzi. Dobro, na koji način? Pa u smislu da su preuzimali troškove na sebe, da nisu na krajnji kupca. To mogu ja pouzdano da vam kažem kao potrošač najvećeg svetskog brenda čokolade. I sad, pored ovih uslova što mi rekli da se promenila se klima i to sve, šta još utiče, ajde da kažem, porast cene same čokolade? Da li je to i potražno? Da li ima tu neki promjena? Da li su ljudi počeli više da jedu čokoladu? Čokolada se od... Ajde da budemo malo, što se kaže, zabavni. Čokolada ima isto potražnju već 5.500 godina od kad je otkrivena. Tako da, u principu, skok cene je vezan isključivo za cenu kakao. I cena same čokolade i pre skoka cene i bilo kada zavisi samo od količine kakao koje ta čokolada ima u sebi. Jer to je što više kakao, kvalitetnije je čokolada. Dobro, jeste. Uvijek se vodi polemika oko toga koliko zapravo ovi naši slatkiši imaju to kakao. Mogli bi da preskočimo tu temu. Znate kako, ja ono što govorim stalno, čokolada vam je kao auto. Stvar ukusa. Verovali ili ne, ja najviše volim da je najnekvalitetnija čokolada. Najviše voliš? Najviše volim da jedem najnekvalitetnije čokolade. A koja je to najnekvalitetnija? To su vam
čokolade koje se prave od suroga čokolade imaju 5% kakao u sebi. Nekada smo mi to zvali šećerne table. Vi možda volite belu, a mleću ne možete da vidite. Bukvalno je stvar ukusa. Pa niste pogodili. Ja najviše volim da je na crnu, što znači da imamo što veći procenat kakao, to je mnogo bolje. Ali to je ta razlika koju vam pričam. Vi onda jedete najskuplju čokoladu. E, ajde sad vidimo kako to zapravo, kada se svetsko tržište menja i kada je ta potražnja i uopšte cena, kako to utiče i na Srbiju, na koji način svetsko tržište utiče upravo u našoj zemlji kada je u pitanju kakao, ali i druge namirnice, koja je regulatorna tela to kontrolišu. To ćemo sad poslušati u narednoj izjavi i nastavljamo sa razgovorom. Kao i svaki proizvod u suštini, znači najpametnije bi bilo da tu samu cenu reguliše proizvođač, tako što će zajedno sa kupcem na slobodnom tržištu dogovoriti se oko cene. E, sada tu postoji nekoliko još dodatnih faktora. Jedan od tih faktora je što kod kakaoa cenu regulišu države koje za proizvođače iz država proizvođača reguliše država. Pa je država propisala, to onda više nije tržišna ekonomija, to je onda malo planirana ekonomija. Planirana ekonomija malo lošije funkcioniše od tržišne. I onda, znači, tu imamo problem jer ne znamo da li je ta država preterala sa cenom ili je ta država podbacila sa cenom. Ali jedno i drugo je loše. Loše je kad pretera sa cenom što će imati manje kako čokoladi, a loše je kad podbaci sa cenom jer će njihovi proizvođači u stvari možda malo gladovati. Znači, tu imamo problem umjesto da dozvolimo da se jednostavno tržište reguliše samo. Naravno, problem su i futuresi koji su omiljeni na tržištu komoditeta, tako da neko sada treba da predvidi koliko će u budućnosti biti cena tog nekog proizvoda, a bez da zna, mislim, može da gleda u vremensku prognozu, ali ne može da gleda godinama unapred u vremensku prognozu, pa sad svi razmišljaju o tome, ali u suštini to će možda mnogo više osetiti kao poremećaj finansijske institucije koje, na primjer, ne znam, daju kredite proizvođačima ili tako nešto, i naravno proizvođači koji koriste kao zalihu, kao materijal od koga prave proizvode, oni da. Oni da, a mi ovako običan narod, pa kažem, mislim, postoji šansa da će na tom nekom keksu da bude tanji sloj čokolade ili tako nešto. Ono što kaže ona najpopularnija marka čokolade sa keksom, će sada imati možda malo više keksa, možda malo manje čokolade. I ništa dalje od toga u nekoj osnovi za nas. E, možda ćemo onu moka kafu što se pije sa čokoladom, možda ćemo je piti sa manje čokolade. Ali ne nešto bitnije od toga. Evo, ovaj, čuli smo to, ajde, kažem, iz nekog finansijskog aspekta. Vi ste dugo u ovoj industriji, je li tako? I onda, za koliko je ranije, recimo, mogla da se kupi čokolada sa većim procentom kakao, za koliko realno može da se kupi sada, kad govorimo o ceni? Pričamo o periodu pre ovog poskupljenja. Tako je, pre 2-3 godine. Vi ste rekli u poslednje 2 godine. Znate kako, u principu je cena otišla za nekih 50%. Mislim, cena, pogotovo tih kvalitetnih čokolada, koje kod nas rade isključivo mali privrednici, da tako kažem, ona je inače skupa. Ona je, recimo, bila 400 dinara. Dobro. A sada je 700 dinara. Ali znate što sam isto primetila u radnji? Naglašeno je sad to, ako ćemo govoriti sada da je to istinje, to što piše u ovoj deklaraciji. Kad je recimo postotak kakao, pošto eto, ja sam ljubitelj baš takve čokolade, i onda obraćam pažnju i naravno gledam i cene. Stvarno ume da bude velika razlika u ceni. Da. Znači, neka čokolada koja recimo stiže iz Rusije sa visokim procentom kakao je 3 puta skuplja nego neka koja dolazi iz Švajcarske. Znate kako... Šta sve utiče na formiranje te cene? Prosto, mislim, utiče kao i u svakoj proizvodnji sve. Kakao je kakao. Energenti, radna snaga, svi inputi kao u svakoj proizvodnji postoji u proizvodnji čokolade. Ono što je zasigurno, to je da je ista cena kakao i u Rusiji i u Belgiji, recimo. E sad... U Rusiji verovatno su energenti malo jeftiniji, tako da to utiče da je ona malo jeftinija. Mada dosta ima i taktiziranja tu. Ruske kompanije su, kao što znamo, velike. I oni nemaju problem da rade čak i neko vreme i na svoju štetu da bi se probili na tržištu. I onda to ide posle mesec po mesec. Vrlo brzo oni stignu ovu belgijsku čokoladu. Evo, dobro. Ajde sad malo da spređemo na ove zanimljivosti. Tu ste baš vični kada govorimo o tome. Gde se kakao po prvi put pojavio? Kako su ljudi došli na ideju uopšte prave čokoladu i gde? Kao i sve najlepše stvari na svetu, to je jedna bajka zapravo koju mi pričamo u našem muzeju, našim
posetiocima kako je otkriven pre 4.500 godina u prašumama Južne i Centralne Amerike. Otkrili su ga drevni narodi Asteci, Maje i Inke i oni su to posmatrali, kako su posmatrali, bukvalno kao dar od Boga. Oni su se njemu klanjali, molili bogove, prinosili žrtve i koristili ga kao novac. On je toliko u jednom trenutku bio vredniji od zlata, mogli ste za 10 zrna kakaa da kupite jednu kozu. Stvarno? Tako je. Znači, dolazimo u prilike, nismo puno se pomerili za 4.500 godina. Čekaj, moment, što se rekao u šali, šta je skuplji kakao ili dijamant? Tad u to vreme je... U to vreme je bio bukvalno skuplji od zlata. I ono što je interesantno, ti drevni narodi su ga koristili kao napitak. On je bio učinije, koji mi imamo u muzeju da se vide, stavili kakao prah, toplu vodu. Interesantno je ono što su stalno koristili, to je bila čili paprika. I to se nije ništa promenilo. Najbolji spoj jedne crne čokolade je sa čili paprikom. Kao ljubitelj crne čokolade morate to da probate, jer ta čili paprika otvori bukvalno sve ukuse jedne čokolade i oni su, kažem vam, non-stop stavljali čili u tajnju. A da li znate kako su došli na ideju da probaju to zrno? Je li se to uopšte može utvrditi? Pa, mislim da ne. Ne možemo sad vas preciznuću da kažemo jedan mali Juan je išao kroz šumu i uradio to i to. I nabasmo na neko zrno. Tako je. I rekao je da probam. Ali, verovatno, ta lepota tog kakao stabla i tog ploda je navela ljude, ok, kao, ajde da probamo nešto da uradimo. I ja verujem da je to bilo tako, jer kao i većina stvari se melje, stavlja se u toplu vodu, nema tu neke razlike. U zdravstvenom smislu isto kažu da ima dosta benefita sa tih antioksidana. Najveći antioksidan. I kažu za njega da je dobar afrodizijak. Ima mnogo zdravstvenih benefita, kakao. On ima mnogo gvožđa u sebi, recimo. Ima magnezijuma, najveći antioksidan, kao što ste rekli. Za probavu je odličan isto. Tako da ja uvijek preporučujem umjesto šolje kafe, popijte šolju kakaa i sigurno ćete imati benefite od toga. I kako je onda izgledao taj razvojni put? Znači, rekli smo Maje Inke, to se onda civilizacijski provlačilo. U Evropu kako stiže u 16. veku, donose ga naravno Španci. Zapravo najveći španski konkvistador, osvajač, Hernan Cortez. On je puno provodio sa posljednjim carom naroda Azteka, Montezumom. A Montezuma je pio kakao u nenormalnim količinama, između 20 i 30 šolja dnevno je pio. Hernan Cortez je video, prvo su probali. Kolumbo je recimo prvi probao kakao i rekao ne, ovo ne dolazi u obzir. Nije mu se dopalo. Ne zanima, da. A Hernan Cortez je bio toliko mudar da je video da ovaj to pije i rekao ako se njemu sviđa, svideće se nekome. Donio je u Španiju i kako je bukvalno narednih 70 godina čuvan kao tajna. Davanje samo španskim vojnicima i monasima. A zašto? Zato što ga je bilo jako malo. Jako malo ga je bilo i čuvan je kao tajna. I kao što smo rekli, kako je isto poznat kao veliki booster energije kod ljudi. I zato je davan vojnicima, što je vojnicima je to zapravo naj... I kako je se nastala čokolada od kakaa? Uf, dalek je put do čokolade. U Španiji se on i dalje koristi kao napitak. Ono što se u Španiji dešava je da prvi put ti monasi dodaju med. I to zaliči malo na ovo danas što mi imamo. Prva tabla čokolada je napravljena mnogo kasnije, 1864. u Engleskoj, u gradu Bristolu. Tada je napravljena prva tabla čokolade koja je zapravo ista ovoj današnjoj. Umeđu vremenu to naravno nastaje bela čokolada, nju je napravio Nestle. Onda imamo, ono što je interesantno što mi spominjemo, znači imamo crnu, belu, mlečnu i od pre 3 godine imamo roze čokoladu, rubi čokoladu. A šta ta čokolada ima? To je baš vrsta čokolade. Znači nije vrsta čokolade, čokolada s lešnikom, sa rižom, sa keksom. A koliko kakao ima u sebi to? Ona ima 54% kakao mase i pravi se od specijalnog zrna kakao koje raste samo u Brazilu i u Ekvadoru. Jo, jadno to zrno, a sad prženo od strane klime. I ona je blizu cene dijamanta. Je li jasno? Ne, ona je baš skupa, ali isto toliko i lepa, verujte mi. E, šta se ljudi neće izmisliti, a to je sve opet dar prirode. I evo za kraj, samo mi recite, šta je vama najzanimljivije vezano za čokoladu ili za kakao kao takav? Šta vas je onako najviše... Pa meni je taj, ja inače volim istoriju i meni je ceo taj put. Recimo, istorija srpske čokolade je
jedna bajka prelepa koju bukvalno nas vraća u ta vremena. 1907. godine je napravljena prva tabla kod nas. I Srbija, kao što vidimo, uopšte nije zaostajala za ostatkom sveta. Porodica Šonda je napravila prvu srpsku čokoladu. I mi smo toliko dobre čokolade pravili, zapravo ne znam koliko je čokolada bila dobra, ali smo dizajn za pakovanje uzimali sve najveće svetske nagrade u to vreme. Zanimljivo. Ja kažem ovo, kad ste pomenuli ovu Rubin čokoladu, ko zna, možda sada nekom padne na pamet ideja da skuplja ta zrna kakao, možda će jednog dana moći s time da kupi stan kako smo krenuli. Sigurno. Hvala najlepše što ste bili gost. Hvala vama. 150 minuta.